ova kocka. Ali to nema veze sa osnovama demokratije. U poslovniku o radu Skupštine opštine Srbobran i po statutu Skupštine opštine Srbobran sva radna tela se imenuju tako što po zastupljenosti u parlamentu se dobijaju mesta u radnim telima. Pitanje je da li će to neko o kojima je pomođeno da prihvati ili ne. A na prvom testu demokratije smo pali. Da se razumemo, pali. Jer mora da bude zastupljenost i druge strane. Zašto? Da ne bi sutra neko rekao, ovi muvaju, sami sebe imenuju, sami kontrolišu, muvaju, zbog toga i zbog toga ovo vaše ponašanje nije korektno i nije u redu. Mesto korupcije u mandatu kad je bio odbornik, evo pitajte ga, bio imenovan, iako je bio kontrolnik opozicije, nešto je tako ili nije. Da se razumemo, ne može se ljudi sve na silu. Ne može se sve na silu. Molim vas, nemojte ometati govornike, molim vas da se uvažavamo, da jedni drugi saslušamo. Gospodine Kurtiću, budite ljubazni, nemojte ometati slušati. Molim vas. Ma ne, pa izlazite napoj, pa razgovarajte sa njim. A ovde, ako imate, ako želite da kažete, zvolite se govoriti. Gospodine Madenci, vi želite da kažete, zvolite. Meni je drago da je gospodin izneo ovaj stav, to znači da nije zaboravio pravila, ali ima selektivnu sećanje. Ja samo hoću da kažem da ovo nije iz jedne partije, ovo su tri političke opcije koje su odvojene nastupale na izborima, Liga, Grupa građana i Liga Gašeka i Socijalistička partija Srbije. Neću da se osvrćem na ove komentare, naravno da je osnovno načelo demokratije da ne možete da imate 86% sastava svojih ljudi. To ste zaboravili kada smo vi bili na vlasti. U ovom trenutku, kada mi iz tri političke opcije predlažemo tri kandidata, vi se bunite. Naravno da je to vaše pravo, a naravno da je naše pravo da ovo predlažemo. Ako se prozna, onda imam pravo za repliku. Imamo pravo. Ne postoji pravo, ne postoji replika na repliku. Prvo, najveće političkoj organizaciji morate da date mesto u jednu običnu temu verifikacijalnih komisija. Ti mandati će biti verifikovani, ali ne možete odmah u startu donositi sumnju. A vaša tvrdnje 86%, to su laži. Jer su od početka u prošlom mandatu učestvovali odbornici koji su se prvo bili pod imenom Srpske radikalne, kasnije Srpske napredne stranke i imali su zastupljenost. Ponuđeno je mesto bilo ligašima, pa su odbili, ali je red da se ponudi. To je red. A vi možete, kažem, da izglasate i da klavir ima četiri noge, a ne, on ima tri sad. Imate silu. Imala sam dovoljno, ako možete izglasati i da klavir postoji sa četiri noge, to nije ništa sporo. Ali je red da se ponovi kad se drugi imaju zastupnju svoju običnu terima, će otvoriti terima, će komisiji. A ne da se vreme nije isteklo, pričam tek minut i 18 sekundi.